Nema slučajnosti. I u trenutku kada se Netanjahu sve raspada, ceo plan, ceo koncept, on uspeva da oslobodi četiri taoca. Od toga čak i oni koji su analizirali celu situaciju, kaže, ni to nije slučajno. Lepa devojka, jedan stranac i dva Izraelca. Koliko je ovde sve opet... Odličan politički marketing. Dakle, izvanredan. Netanjahu nema zbora, veoma vešto upravlja, veoma vešto manipuliše i bez nekog velikog komentara. Ovo što se događa na području pojasa Gaze, Palestine, tamo, to je sramotno za celo čovečanstvo.